Poštovanje, dobrodošli nazad na ozbiljne teme. Preživjeli smo još jednu nedelju. Čestitam, depresivni tinejdžeri, potapšite se po ramenu. Verujte mi, bit će samo bolje. Evo, na primjer, možete sa 23 tek da shvatite da želite da budete youtuber. I napravite ovo. U duhu ovih prethodnih par videa nastavljamo sa opuštenim sadržajem i verujem da se niko ne žali na to. Težak je period, razumite. Te sam za vas, moje drage fanove, pripremio najsvežije, možete da me posmatrate kao nekog brokera, zato što povezujem meme stranice, odnosno proizvođače, sa vama, publikom, potražnjom. I pošto je dosta forica vezana za mene, odlučio sam da ubacim i umobolne komentare kako moj naduvani ego... Kako moj prenaduvani ego ne bi eksplodirao kuda ide ovaj video. Dosta više odugolačenja, subscribe, lup i zvonce, klasično, i idemo. Ajde, nećemo ga zovemo baš meme review, imat ćemo nešto naše. Meme izveštaj ćemo ga zovemo. Meme izveštaj. Poktard šalje. Guys literally want only one thing and it's fucking disgusting. Opet sam potpuno isti naglasak uradio. Srpsko carstvo 3. E sad, ili ovaj meme malo zostao ili sam ga ja kasno video. Svakako, čekaj, možemo to da sredimo, evo, vrlo lako. Evo ga. Kao što se da primetiti, američka kultura ima ogroman uticaj na nas. I ovde je, kao i u Americi, postalo jako popularno Sasuke mimovi. Naravno, ja nisam zaobiđen time. Kaže Igor, ovo sam ja zapravo. Žao mi je Sasuke, ali ovo je edukativan kanal. Dalo se primetiti u poslednje vreme. I onda su sad svi muzli potpuno isti fazon. Duboko prženo, kaže. Srpsko carstvo će da sačeka. Moj biceps je isečen. 0 od 10. Potrudite se. Ovde vaša mama, također mi se sviđa šta se dešava u komentarima. Ali ono, no press is bad press, am I right boys? Sasuke, koji već mim po redu. Ali samo što još dodato je što je Sasuke sada bugarska. Kao što vidimo, dešava se evolucija mimova, mimovi napreduju, imaju duha, imaju svoj život. Krenu ovako, dosignu vrhunac kao ovde i onda posle toga sam op, razotkrivanje istorije okačio. Ko je izmislio spavanje na klupi? Ne moram više da muzem svoj onaj mimo Radovanu Demjanoviću, ali ovej... Kažu si mogao spavaš u parku na klupu. Pa mogo si. Pošto si ti oduzeli kuću. Tron Studio kaže, svačija baba, Tito i Srbi. Nismo mogli da slavimo slave, čak i Božić je bio ifi. Moja familija je propatila, mnoge familije su propatile, Goli otok. Izgorala jetra 2.0, pošto je prva već... If you catch my drift. Srbine, pazi! Oh ne, dođavola, on ne može da nas čuje jer nosi AirPods u ušima. O ne! Serb posting bez PDV-a. Aleksandre, nemoj formirati Jugoslaviju, to će doneti mnogo štete srpskom narodu. O ne, ima AirPods, ne može nas čuti. S tim u vezi, gledajte video o stvaranju Jugoslavije. Nema dovoljno pregleda koliko sam se iscimao da napravim taj video. Tron Studio. Kad čekaš da profesorka završi priču Ani Frank, kako bi se javio, dispečuš jedan vic. Može samo ako nije nešto ružno. Ma gde je ružno, pa i sad. Gde je mala Ana bila za vreme bombardovanja? Na sve strane. O, brate. Ono kad čekaš da ekipa prestane da se smeje da bi bacio još jaču foru. Bolja verzija ovog template-a. Stari liberal iz Crne Gore kaže 10 years challenge, dug u milijardama eura. 2009. 1 milijarda, 2019. 3 milijarde. Da li ti to nas ovde iz Srbije izazivaš? 2008. 8 milijardi. 2018. preko 20 milijardi. Keep up, Crna Gora. Igore, izbaci srpsko carstvo. A ne čuje nas, ima quality content u ušima. Sećam se tih dana. Meme Spice, Sovjetski savez, osvaja Berlin, hiće, odlučio sam da želim da umrem. Inače, da znate poreklo ovog mima, ja kao vaš broker ću da vas naučim nešto i da vam preporučim. Michael, sa čuvenog kanala Vsauce, ima svoju emisiju Mindfield, koji istražuje neke psihološke fenomene ili mitove koje postoje. Mnogo dobra stvar, preporučujem je, Mindfield. Nije Mindfield, nije Minsko polje, nego Mindfield, um polje. Vojvođanski memesovi, također jedna od boljih stranica. Šta bi bilo da koristimo 100% našeg mozga. Morgan Freeman. Spremite se za priču.
Takođe ima neka slika njega što se našao u Wikipediji, nekako gostu je tako lepo maskiran pod lažnim imenom. Razotkrivanje istorije se ponovo ubacuje u video sa mimom iz regular showa. Ova ptica plava, Rigby je ovaj drugi, Mordekaj. Mordekaj Deretić nudi Srbima pravo srpsku istoriju. Srbi! Limbo, brate, nema. Deretić, šokiren. Razotkrivanje istorije ima problem sa time što mu previše kradu njegova umetnička dela i onda mora da postavlja 45 ovih watermarkova. Nemojte da kradete tuđe mimove, uvek će vas neko provaliti, pogotovo ja. Ja sam meme dealer, ja znam ko krade. Naći ću vas, lično ću vam doći na kuću. Ovde vaša mama, ponovo. Why can't I find a guy like this? Srpska zastava. Hej, kaže Kosovo. Ne. Kosovo kaže, ja sam bukvalno taj isti lik sa slike. Make up your mind. Kad ti prija onda si Srbija, kad ti te prija onda nisi. Usrani mimovi i sviđa mi se šta se dešava u komentarima. Ona, volim da je jako rukama i da voli istoriju. Ozbiljne teme crnje. Ovo je onako malo više mlak mim, nemam ništa protiv, a generalno bacio sam ga video isključivo zbog... Da. Eksplodirajući mi ego vreme zoomobilni komentar. Vidi se da si inteligentan čovek, nema veze što si Srb. Neko sa ovom sličicom, jel te? Ne moram baš sve da prokomentarišem, zar ne? Mislim da je moja reč ovde suvišna. Moram pohvaliti naše gledalci, mislim da je dosta bolje stanje nego pre prvih umobolnih komentara. Drastično se smanjila količina šajim se komentara. Međutim, izličeš jednu bolest, dođe ti druga. Makedonija... reši i u koje pare da je on taj koji sebi lajkovao komentar. Ajde imaju 7-8 godina, ne znaju šta je smešno i mogu to da razumem, ali treba biti roditelj i izdržati to. Također, dosta od ovih hate komentara su ljudi koji ne mogu da veruju da neko zna glavne gradove Azije ili zastave Evrope. Prosto je neverovatno. Koliko treba da si zatvoren, onako ko konja nikad nose one onako vizire. Koliko ti dečko imaš godina kad se tako odjebavaš Kosovo itd. Šta god to značilo. Kaže, Bosanac sam, ali to mi ide na pišicu. Da, jok, Srbino će ti ide na pišicu ako se zajebavaš za Kosovo. Vrlo si i neobjektivan ovde s kvišerom. I kako ti to sve možeš da znaš? Jesi ti Einstein? Nemoj jebavat ljude da znaš to sve. Ovako uzmeš, otvoriš Atlas, imaš 40 nešto država, naučiš, stvarno nije teško ako te to interesuje. Mada, sudeći po tvojoj konstrukciji rečenica, verovatno nemaš mentalne sposobnosti da naučiš tako nešto. Za srpsko carstvo, jel te sram snimati ovo, pogotovo nakon domovinskog rata? Sram i stid da te bilo. Da, snimam igricu u kojoj osvajam svet. Inače, dobro ime imaš. Kako tako uspiju ljudi sebe odmah da saseku? E, ovo je meni omiljeni. Želim da učinim jednu uslugu za sve vas, a to je da vas naučim zašto nikada ne treba odgovarati na debilne komentare na YouTube-u. Na internetu generalno, nikad ikad. Dozvolite da vam dokažem zašto. Dosta dece, pored toga što apsolutno nikad nemaju pojma o čemu pričaju, su jako, jako licemerni. I idealan primjer za sve vas je Gamer 2. Pošto je to inače toliko popularno ime da su Gamer 1 i Gamer već oduzeti. Elem, na videu o srpskom carstvu, pritom to je igrica, to je igricu koju se ja zajebavam i zauzimam ceo sve. Apsolutno apolitički i zajebavam se, uživam. Gamer međutim kaže, hashtag dislike, hashtag kajmak pršuta i ozbolje teme, četničina jedna. Na osnovu ovog komentara zaključio sam da Gamer igra igrice, ali koje su jako objektivne. Zato sam odlučio da uđem na njegov kanal i naučim kako treba da se ponašam na videima. Prvo što se dešava, Kosovo naravno na nezavisno. I evo, nastavlja se ovdje gdje sam crtao oko nogom ove granice. I rest my case. Apsolutno licemerno, nemojte da odgovarate ljudima na debilne komentare. Vi ispadate još glupi što ste se primili na to. Kraj priče. Posljednji video koji sam okačio bio GeoGuessr u Srbiji. Naravno, stavio sam kartu Srbije. Međutim, Stipetu je to zasmetalo. Stipe kaže. Srbije nije toliko stvarno. Koji si ti smrad, stavio si Kosovo pod Srbiju govne jedno. Stipe, brate, pa što se ljutiš? Pa nemoj da mi se ljutiš, Stipe. Vidimo ovu ljutu poruku, Stipe, nemoj da se ljutiš. Nema razloga za time. Sve ćemo da naučimo sada. Stipe, očigledno, ne zna koga je oblika Srbija i kaže Kosovo si stavio pod Srbiju govno jedno. Stipe, nemoj da se ljutiš, pa čekaj brat, dozvoli da te naučim kako izgleda Srbije. Zato postoji ova tabla ovde, zbog ljudi poput vas, ali ovo je edukativan kanal, rešit ćemo to vrlo, vrlo lako. Da vidimo. Bože pravde ti što spase,
Od propasti do sanas. Nije baš moj najponosniji rad, ali Beograd, B, G, evo recimo Vranje, Niš, Priština, Subotica, mrzim me pišem, NS, tu je negde Prizren, mrzim me da nagađam, Prizren. Evo može i okolina, ako ti dalje nije jasno da je Kosovo u Srbiji, možemo i da nacrtamo i okolne zemlje, čisto vidiš. Evo je ovde Albanija, ovde ti je Tirana, recimo. Evo ovde Crna Gora, jasno. Evo je ovde Makedonija, odnosno Severna Makedonija, ovde. Odlučite se više kako se zovete. Evo je ovde Čuvaj leđa, koje su mi sada skroz exposed. Evo ti je Bugarska, evo ti je Rumunija, evo ti je Mađarska, evo ti je Hrvatska i Bosna. Evo, Stipe, samo za tebe, nacrtao sam kartu okoline Srbije. Kao što se da primetiti, ne znam da li vidiš. Evo ga Kosovo, je vidiš gde je? Ili vidiš nešto tu oko? Nema. Znači, Kosovo je pod Srbijom, ja ne vidim ništa ovde. Vidiš ovo, Prizren, Priština, u istoj potpuno zemlji gde je Beograd. Beograd nije na Kosovu, Beograd je u Srbiji. Tako je ovo, isto kao i Vranje. Sasvim jednostavno, Stipe, nema razloga da se ljutiš. God's failure. To bi bilo sve, moram završiti video jer sam se toliko oznojio koliko greju ovde, a ne bi baš da skida majicu, ne samo zato što mi nisu ponuđene dobre pare za to, nego zato što je bulking sezona. U svakom slučaju, ako ste se malo pustili sa mnom, like, share i subscribe i ostavite neki komentar, lupi zvonci klasično, Instagram, Facebook, ja sam samo YouTuber, oni su proizvođači. Njih pratite za ove gluposti, mene pratite za edukativne videe poput ovog. Možete da donirate i na Patreonu, a možete to da uradite i na PayPalu. Toliko je vruće, ajde pozdrav, bret. Ajde. Što je dosta, dosta.